Stopiram, ješ, Jel? mrtvo. Ne vidim, brate. Da, da, Pa da, dobro, jes, sad to je taj prijatelj. klip. Ti se prije zvao Gravi Sapiens, jel da? Da. Povuci je, Omare. Pada, da je tu. A kakav je ovo kvaliteta, šta je ovo? Će se tu čuti. To je jedan kolega napravio Što ti? mashup. Gledaj me kakav mi glava ko kokos. Pa dobro, di Grom. Adi vamo, pola perec s tim. Čekaj, stani. Ali ovo je fake. Je li ovo fake? Kapital neki. Kapital neki. Kapital neki da je tu, razumiješ, Je da li ovo može fake? Kaj, želija da je fake? Mi bi mogli postati jedna... Ma nije to fake, da ovo. Nisam imao kompjutera tad, jes normalan ti. Da bi... Nisam ja umčao... Boraz, da ovo je fake. Ima zon, ima zon! Ovo je fake-ara, nemoj srat. Mogli postati jedna veoma... Ovo je fake-ara. Nije fake, jel? Ili je, Juka? Pa, eto. Tu, u mlađim dama s kemo. Yes, fake, yes. Za preglede. Jedna veoma... Koji stil igra?